čekam. Ove nedelje krećemo sa gledanjem stanova, tako da sam odlučila da ću to da vam snimam. Imamo dosta stanova da gledamo i nadam se da će nam se nešto svidjeti i da ćemo naći neki stan gdje ćemo moći da živimo duže. Inače, upravo mi je otišao voz koji je stajao ovdje. Jer sam snimala i nisam skapirala da on kreće sad. E sad, zašto mi uopšte tražimo drugi stan? Zato što u principu nama ne odgovara naselje u kom smo. To je daleko 25 minuta od mog posla, odnosno od centra. I zato što živimo u naselju gdje uglavnom žive pa ne Šveđani i onda ja nekako se ne osjećam sigurno kada sam ovdje, pogotovo zato što će uskoro da krenem da pada mrak jako brzo i onda ta putanja od metroa do stana mene malo plaši, što je potpuno iracionalno. Stan u kome sada živimo je jako lijep, ima taj krov sa kao 2 džakuzije, može da se bleji, to je isto super. I djevojka koja nam je izdavala, mi smo joj prvi stanari i ona je isto presrećna sa nama i mi sa njom, ali eto, nažalost, sve što je lijepo kratko traje, tako da idemo u novi stan i nadam se da to neće da traje kratko i da će biti lijepo. Rekapitulacija, dan prvi kako gledamo stanove. Ništa spektakularno. Prelepo naselje, divno, puno prirode, ali onako urbano. 15 minuta od centra, a nje krimi. Ima neku usku kuhinju koja je cijela u limu. Neka vrata uska, ja jedva prođem kroz njih. Spavaća soba u koju se ulazi iz nekih kliznih vrata i onda kao uskačaš u krevet. Krevet nose sa sobom, tako da ne bismo imali krevet. Jedino što je lepo je dnevna soba s trpezarijom koja je velika. Stan na prvom spratu i sve te vide komšije šta radiš, nemaš nikakvu privatnost. Izgled stana. No. Idemo dalje. Da gledamo stanove, opet danas imamo 2 stana da pogledamo, tako da je u centru, a drugi je u naselju da smo živjeli kad smo tek došli. Ja se nadam da će oba proći super i da ćemo se svidjeti hostovima, tako da ćemo moći da biramo. Evo nam je 3. put da se selimo, tako da držite nam palčeve. Prelep je stan i sređen, onako preslatko. Vidi se da žena živi u njemu, preuredan je, sve lepo uređeno. Ali ona je Tajlanđanka koja se preko zime, pametna žena, seli na Tajland. Mi bismo stan imali do aprila i ona već ima tipa nekih 15 ljudi na spisku. Vidjet ćemo šta će tu da se desi. Danas imamo još jedan stan da pogledamo u tom starom kraju u kom smo bili kad smo prvo došli. Delo nam da u tom stanu niko nikad nije živeo, su ovi napisali, su renovirali stan za svoju decu kada dođe vrijeme za to da oni žive tamo, tako da vidjet ćemo šta se sa tim stanom dešava. Ovaj nam se baš dopada, ali nisam sigurna šta će biti s njim.
smo jedno pola sata ranije ovde. Zašto nam se sviđa ovaj kraj toliko? Prvo zato što je baš dosta blizu centru. Je na zelenoj liniji koja je najbolja linija u principu u Stokholmu. Ovaj stan je jednu stanicu metrom udaljeniji od tog u kom smo živjeli kad smo došli ovde. Mene smara, kod svakog stana me smara što ima gas i ja se toga plašim, tako da vidjet ćemo kako to izgleda. Sigurno ćemo naći neki stan koji ima gas. Puno ima prirode, zimi možete da vidite čak i ono srne i male ove bambije kako se tu šetaju, neki zečevi, puno drveća, baš je onako prelepo kao za život. Mada, iskreno, ja sam više za neki stan u centru, ali dobro, vidjet ćemo, posjetit ćemo neki deal, neki kompromis, bit će. Ali je malo, a mislim, ne znam telefon. Gaj bi u kuhinju. A moram da izbušim, a... Ne, neko od kuće bre navali. Pa ja kažem Gaj bi. Evo nas napokon stigli kući. Zanimljivo, iskreno to je nešto što smo tražili i to bi bilo dobro da možemo da uzmemo i da se predstavimo tamo. Ljudi su strava iz mog ugla, Uroš ima neke svoje zamerke. Uvijek sam ja naivna, tako da možda on upravo. Stan je odličan za nas dvoje, znači ima odvojenu spavaću, ima odvojenu dnevnu, odvojenu kuhinju, kupatilo, hodnik, sve to super izgleda, ogromnu veliku terasu. Taj čovjek je to malo nas požurivao, koja nas to malo smara jer mi imamo još par gledanja zakazanih za ovu i sljedeću nedelju. Ne možemo da mu javimo tek tako kao hoćemo da uzmemo, da potpišemo odmah, on je u fazonu znate šta, ajde vi vidite to kao big week, zato što će to nama da ode, jel te? Mislim, što je najgore moguće da će da ode, zato što se ovdje sve tako brzo rasproda. Tako da sam ja malo skeptična, ali ako je suđeno, čekat će nas, ako ne, neće. Krenuli smo u Kungsholmen da gledamo koji stan. Ovo je tipa 5. stan po redu da gledamo. I ovo je bilo iznenada jer je Uroš samo odjednom se javio i odlučili smo da dođemo ovde da vidimo taj lijepi stan u Kungsholmenu. Vidjet ćemo šta će biti s tim. Stan. Mislim da je stan našao nas. Mi smo se sigurno dopali jer je ona bukvalno htjela da nam pokaže što više stvari. Ko može da se dopadne? Ja misliš da samo od nas zavisi sada? Neću da eksploziram sad. Stan mi se dopada, naselje, deo grada, strava. Stan ima ovako, stan, prvo što je ogroman, mislim nije ogroman, koliko? 67 kvadrata? 40, ali izgleda kao da ima 67. Baš ne izgleda, baš izgleda malo. Bro, to je onaj hodnik veliki. Spavaća soba i kupatilo su klasični švedski spavaća soba i kupatilo, ali to nas uopšte ne sprečava da mi ovaj stan uzmemo i da ga ne puštamo, zato što ovako, prelepo je sređen, ona je to odlično uradila, znači kao da je neki dizajner interijera, sjajno iman.
Druži se sa Srbinom. Da li je to neki znak? Znak. Treći znak je da je džim uključen. Džim imaju svoj u zgradi. Gde to ima? Ko to ima? Ima saunu, ima konferencijsku salu, ima prostor da praviš žurku, ima prostor da iznajmiš kada ti dođu gosti. Ovaj stan ima sve, na 3. je spratu, nije na 1. kao većina stanova. Jebote, znaš šta nema? Teras. Da. I to se tek sad provaljaš, ma sad smo pričali kako ima 2 zajedničke terase zgrada. Dobro, boli me uvo, brate, iskreno. Nema veze, brate, za terasu, ajde. Koga briga. Naćemo novi stan. Tako da, kada iznajmimo stan, jer mislim da ćemo ga iznajmiti, uradit ću jedan house tour u prelepom stanu koji ima svoj džim i onda ću da napravim telo kako treba da imam i bit ću tip top. I mali update, iznajmili smo stan na Kungsholmenu, ovaj stan koji nam se najviše dopao i koji je prelep, presladak, nov, sređen, sve nam odgovara. Još malo se gledamo na ovoj terasi i u ovom okruženju i onda se vidimo u novom stanu i verovatno ću napraviti i house tour, tako da, jej, vidimo se!